Da, Starlight je đak generacije, zar ne? Jako je sposobna. I šta ćemo sa njom? Kada kažem mi, definitivno mislim ti. Time što si joj mentor, njena sudbina je podjednako i tvoja zasluga. O, ne brini se. Isplanirala sam dovoljno časova o prijateljstvu za sljedeće 3 godine. Šta ti je smešno? Ništa. Starlight je očigledno iznad osnovnih časova o prijateljstvu. Upravo je dobila orden za ime sveta. Mislio sam da si se šalila. Šalila si se, zar ne? Naravno da jesam. Trebalo bi za nju da imaš poseban veliki plan. Isto kao što je tebi Celestia utrla put koji te je vodio do toga da postaneš princeza. Da? Očigledno. Siguran sam da jedva čeka da čuje sve o tom planu. I kako ide upravljanje kraljevstvom? Malo je komplikovano, ali prilagođavamo se. Znači, ne možeš da imaš prijateljstvo bez preobražaja? Ne sasvim. O, Starlight, princeza Twilight ima veoma važnu vest za nas. U stvari samo za tebe, ali ja zapadam nos u tuđa posla i želim da čujem. U redu, oprostite me na trenutak. Nema veze. Šta se dešava? Pa Twilight će ubrzo otkriti svoj tajni plan za tebe. Stvarno? Pitala sam se šta ćemo dalje raditi. Da, rekao bih da nas oboje zanima. Znam da vas zanima. I ja imam plan, očigledno, ali sad nije vreme da vam ga saopštim. Uživaj u proslavi. Starlight, dođi. Ponyvilleske novine žele da nas slikaju. I tebe ne sklade. Znam šta smeraš. Stvarno? Isplanirala si da u pravom trenutku, u toku noći, objaviš veliku vest o svom planu pred svim ponijima. Bravo, Twilight, jedva čekam da vidim Fluttershy i ostale. Ne, sklade, ne. Twilight, da li ti to čitaš tokom zabave? Opet? Ne, ovo već dobro zna. Ovo je usavršivo, a u ovome je sjajno. Kuko nagađanje, nešto nije u redu. Spike, ja sam grozan mentor. Zašto nisam si mislila plan za Starlight? Princeza Celestia je za mene sve isplanirala. To je to. Spremila sam mnogo časova o prijateljstvu. Ali kad nas je Krisalis zarobila, Starlight je preuzela inicijativu i istakla se. Mislim da je odavno prevazišla moje časove. Znači imaš učenika genijalca. To mi zvuči poznato. Zato sam želela da razgovaram sa tobom. Ti najbolje znaš šta treba da radim. Ipak si ti bila ja, a ja Starlight. Ali sada moramo da se pravimo da si ti, a ja. Ha? Nastavi. Kad sam bila tvoja učenica, a ti na mom mestu, ti... O ne! Poslala si me u Ponyville, što znači da je vreme da ja pustim Starlight Glimmer u svet. Ne mogu da verujem. Stvarno je vreme da Starlight krene dalje, zar ne? Samo ti možeš to da odlučiš. Teško je, ali tvoje srce će znati šta je ispravno. Koliko god bolelo. Gde ćeš je poslati? Prerano? Ne, to je nešto što moram da uradim. O, čoveče. Šta god da Twilight isplanira za Starlight, bit će tako uzbudljivo. Zašto nijednoj od nas nije rekla? Verovatno, zato što niste toliko bliske koliko misliš. Šalim se. Želela je da to bude iznenađenje. Zato između nas objavit će stvarno veliku vest. Ovo je tako uzbudljivo i iznenada. Obično kažeš organizatoru planove za samu zabavu. Pa, očigledno ima jedan. Uostalom, kad Twilight nije imala plan?